Pozdrav ljudi, evo nas tačno gdje smo stali u prošloj epizodi. Minecraft preživljavanja. Šalim se ljudi malo. Znači bukvalno ništa nisam radio od prošle epizode. Tako da nisam se ni pomerio bukvalno. Samo sam izašao da renderujem, editujem i tako to. Tako da, zato što sam za ovu epizodu samo mislio da istražimo rudnik koji sam našao pomoću TNT-a. Ali pokupit ćemo prvo sve rude što nađemo jer nemamo puno ruda. Rude su nam potrebne. Da, nemamo puno ruda. Znači nisam se vraćao. To na isto pretpostavljam. Jeste iste, ali sad gledajmo s druge strane, ali Lano ne bi provalio. Znači gledaj ga, majki. Dobro bre, šta ti je? Zaokruži moj kraj, batali ga. Svuda beži, samo ovamo nemoj. Tako, ja mogu da pokupim ovo sad sve. O, emerald. Još jedan emerald, ljudi. Ja emerald uopšte više ne trebam da tražim. Koliko vidim u ovom serijalu. Vidim da ću da majkam od ladi, ali... Ne znam gdje sam ljudi, izgubio sam se, ali dobro. Naći ćemo se vrlo lak. A koji je ovo materijal? Čekaj. Gravel pretpostavljam, da imalo sa jeste. Tako da ljudi, idemo odmah ovamo. Znači, idemo odmah na ovu stranu, gdje smo našli prvu pećinu. Ali pokupit ćemo iron, što da ne. Irona nikad dosta. Znači, idemo prvo ovaj ravin da istražimo. Mada sam njega mislio da čuvam za fortune, kad budemo imali fortune na pickaxe, ali dobro. Da se ja prvo regenerišem. 19 nivoa, znači nisam ni obraćao pažnju na nivoe, vidite. Znači nemojte nikad obraćati pažnju na nivo. E sad vidite, pošto ovo ide još ka gore, mi ćemo ići prvo samo ovo iza da istražimo. A beše može iza. Ne, da sam ja vidio da može iza. Dobro, to gdje bude moglo iza. Da, to je ono tamo. Onda sam se ja utripu. Ili nisam. Zalago mi Minecraft. Dobro kad se ne krešu. Znači damo prvo ovamo. Wow, ljudi, ne znam odakle ove pećine, ali sad kad sve što nađemo našli smo. Redstona nikad dosta. Daj mi taj redstone. Jedinu rudu koju još nisam našao u ove dve epizode je tozla, ljudi. Znači tozla nikako da se i pojaviš, ali dobro. Naći ćemo te nekad. Treba nam otprilike stek još tozle. A pitate se zašto? Pa za enchantovanje. One zlatne jabuke. Da bi dobili onu enchantovanu zlatnu jabuku, a od te enchantovane zlatne jabuke mi rešavamo achievemente. Sad ste mi sve razumeli, pretpostavljam, ali dobro.
U ovoj epizodi, znači, u sljedećoj epizodi moram napraviti kovačnicu jer ono ima se metala, ovo ono. I u kovačnici će da mi stoje svi tako bitni, znači svi metali i svi dijamanti, pošto će tamo da mi bude i onaj anvil, tako da bi mogo lakše da enchantujem. 20 sam nivo. Sam odavde došao? Jesam. Pokupit ću sve što mi se nudi. Tebe ću baš da pokupim s ovim. U inace, ne, zapalio bi ceo. Da, ne sam da pevam, da zaboravim sam. Nisam pevao, znači YouTube. Slučajno izletava, nemojte se ljutite. Gdje je sad baš da mi znači da mi YouTube smanji ono vrijeme snimanja klipova, ono na 15 minuta da smijem da izbacujem klip. Mada teško posle da to može. Nemam ono razloga. Tozla. Rekao sam nema nigde Tozla i on se pojavio. I to više komada. Nema više Tozli. Stvarno, brate, ne znam šta će mi ovoliki materijal. Čekaj, koliko imam irona? Iron, 2 stika irona. A dobro, malo je to. Stani. Učinim se da sam vidio paučinu. Ako nađemo bilo kakav spawner, ali meni ne treba najobičniji spawner, ono. Meni mi samo 2 spawnera odgovaraju. 3. 2. I kad budemo u Netheru ubili onog zmaja, ići će tamo da napravim lepisnu oddačku. Kad ću odubijem zmaja? Nikad. Znam, znači ovaj ugaj sam trebao preskočiti malo. Što? Što bi nešto preskakao kad mogu odmah da ga pokopim? Neću ništa, preskačem jer mi trebaju nivoji. Nemam puno nivoa, samo 21. A 30 je za kad budemo napravili. Da, u sljedećoj epizodi ne pravim kovačnicu, nego ono za enchantanje. Pa tek onda kovačnicu. Izvinite ljudi, to sam sad slučajno setio. Znači bi stvarno napravio prvu kovačnicu. Ali čemu bi nam kovačnica služile? Ničeg. Dakle sam je došao? Da označim samo dakle sam došao da znam. Mislim da sam došao odavde. Vidjeli jeste. Znači odavde sam došao. Tipa tako. Znači postavit ću obavezno osvjetljenje. Znači tako. I označit ću ulaz ovako, znači. Tako, sad znamo dakle sam došao. Gdje si pošao komšu? Sad znamo dakle sam došao. Gdje si pošao komšu? Mogao bi ja da idem za pevača. A ne da pevam u klipu. Joj ljudi, ne znate kako ja uživam da snimim klipove, znači.
Ali šteta, ne znate kako, jedno sam uspio nekako da uhvatim vreme i mjesto da snimam klipove. Doduše ova tekstura mi je nejasna. Nije jasno skroz. Rude malo mešam. I sad sve mislim da sam zaboravio crafting table. Di si ti pušo da si sakriješ od mene, a? Da, inače mi zemlja... Znači mi iron toliko potreban, ja nemam irona uopšte kod sebe. Imamo 20 nešto komada irona u chestu. I to sam se sad slučajno setio. Emerald! Nikad nemojte kopati pravo ispred sebe. Znači to vam je jedna od najvećih grešaka. Da kopate pravo ispod sebe jer... Neću sad da vam demonstriram, sad imam levele. A to ono ima još? Nema. Neću više trošiti ovaj metalni pik. Što? Znači ne znate kako sam se sad presekao. Dobro, znači idemo u ovom smeru, tako? Da pokupimo odavde rude. Dobro, neću, kad god sam u rudniku neću ubrzavati epizode jer... Zašto bi? I posle ubrzam i mogu samo čas da dodam u game modu nešto. Dobro, mogu i ovako dodušao. Nije fora. Fora je kad stvarno preživljavaš igraš baš dobro, neću se objašnjati. Mene nemojte nikad slušati. Da vam objašnjam nešto. Znači, bolje da vam je objasnio... Bolje slušajte nekog drugog da vam nešto objašnjava nego mene. Jer obično ono što ja objasnim to ne bude tako. Ali realno, znači stvarno, lepo vam kažem, kad god neko sluša mene uvek se, kako da kažem, na rečniku, da ne ispane da psujem. I zapravo ja sam odavde došao. Ovo mi isto poznato. A nemoj kočiš. Tamo bi se ubio da sam sad... Onda nisam odbio. Ne znam, stvarno ne znam dakle, ali poznato mi je ovo mjesto. Znate, ne znate koliko mi je poznato ovo mjesto. Sad ovdje kad bi skrenuli... Jeste, to je znači ulaz. Ja sam mogao ladno da ne obilasim. Uglavnom, znamo gdje je pećina ova. Mislim da sam sad završio sa pećinom. Rekao sam slučajno pećinom. Ne znam da li ta reč uopšte... Postoji li je to na nekom jeziku? Slučajno, znači... Moram da izađem brzo, znači... Moram da odem da istražim još ovaj deo. Zato što sam vidio Emerald. Sad nisam siguran da li sam vidio lepo, ali jeste Emerald. Znači ljudi, i mislim da sam vidio Tozlu. Mislim da polako ostajem bez... Dobro, jeste Tozla. Da ostajem polako bez baklje, ali baklje se teško pravim. Dobro, mislim da smo zlata sakupili za jedan blok. Mislim da imamo za jedan blok. A dobro, imamo i kod kuće zlata. Tako da ukupno imamo za jedan blok. Ali zaboravim da jedem.
Vidite koliko TNT mi je pomogao puno u prošloj epizodi. Znači to je neopisivo, našao sam dijamante odmah. Doduše u ovoj epizodi nisam našao dijamante, ali sam našao emeralde, zlato, lapis. Sve ono što može da se nađe isto lako, ali... Što? Meni sve treba. Taman će imati za svaku mašinu koju sam smislio. Mislim, nisam ja smislio, ali imam u glavi mašinu. Ljudi, pretpostavljam da sad ne vidite ništa. Čim ja ne vidim. I čim bude izašla verzija 1.9, snimit ćemo neki klip. Odmah ćemo se prebaciti na tu verziju jer 1.9 je verzija mislim da će i tu biti dodate mnogo cool stvari. Nemo da me nerviraš, bater. Hoći neki drugi put. Dakle sam došao, dovde. Imam još da istražujem. Evo ljudi, ne znate koliko me sad mrzi da istražujem sve. Ne znam da li... Ko zna da li sam ja pokupio neke stvari. Ovo mi ne treba. Da li upalo u lavu, jeste. Diorite. Antacid. Flint ću da ponesem da ga ne bi opet jurkao. Jurkao, kad kažem jurkao opet traži, to mislim. Pa postavi blok. Glupi Minecraft. Ljudi, znači, nervira me ovaj telefon, zvonio je, a i ovdje sam bio ponegdje u lavu, da li s ove strane, jeste. Ajde ovako ćemo. Da raširim, hoću da raširim vodu. Da govno. Dobro, znači, da ne bi izgubio ove vredne stvari. Ovo nekome ne bi značilo ništa, dok sa druge strane meni ovo znači dosta. Znači, ajde sad da se saberem. Znači, stavit ću ovako imam, dobro, po 16. I 13 ovdje, da imam koliko će... Da imamo sad kako stoji stanje. Dobro. Imamo 64. I 64. I 26. Imamo za još jedan blok. Izvinite ljudi, znači stvarno zazvonio mi telefon. Morao sam da se javim. 42 bloka. Ja mislim da više za ugalj i za... Kako se zove ovo drugo? Redstone. Više ne treba uopšte da tražim po ovom svetu. Jer imamo... Ne znate koliko je. Noć, pretpostavljam, pa da. Nije jutro. Zora je svanula. Nemoj da mi crkneš ti. Treba mi gunpowder. Gunpowder. Nimo kako sada, kad bi odavde stavio. Savršeno izgleda moja kuća. Da imam samo kuća kad bi se hvatio. Super, znači samo kuću još da završim. Znači snimam neki 20 minuta sigurno. 20 minuta. A sad snimam već 2 minuta, znači pa 25-30 minuta ne možeš da ispadnem da snimam. Vidjet ćete u stvari sami u klipu. Sada odmah. Znači odmah ću da stavim iron. Ono s čega imam najviše sad. Cool. Šta je ovo uopšte? Pork chop. Ne znam ljudi šta je ovo, ali dobro. 46 irona. I 11.
Ajde, ovako ćemo ljudi, jedan blok ću da pretvorim u ovo. Podelit ću ih u 4 peći. Imaće dovoljno, za jedan treba 8, za jedan stek treba 8, ali dobro. Da, lapisa mogu da isto pretvorim blok. Znači da vidimo, znači tako. Super, tačno se potrefilo. Diamond je isto u blok. Imamo dijamantski blok ljudi, znači. Wow. Jedan emerald. Da li me zezaš? Dobro. Dobili smo blok emeralda. Neće da bude tako. Neće da bude tako, uzet ću ovaj jedan emerald. Neće mene jedan blok da zezne. Jer sam ja blokista. Blokista. Auuu! Moji. Treba da neko zva da odem i u WC. Ali dobro, evo ga kraj epizode. Sad ćeš malo, nije sad, ali sad će. Da vidimo. Šta kažeš? Pogledajte samo ovaj gornji čest. Dobro, ovaj dijamant što sam sad dodao, to je manje više. Znači, pogledajte taj čest, a pogledajte kad dodam ovo. Ti sad višak, ajde tu. Gold peče. Joj ljudi, samo sekunda, neću ići u WC, ali moram da nešto uradim. Popijem vode, žedan sam. Inače, pijemo Aquaviva Sport. Ne znam od koga sam čuo da ne sme da se pije u klipovima voda, ali baš prika. Tako, znači, ovako ćemo ljudi. 46. Ono, ja ću da ređam ovdje pa dokle bude moglo. Uzmi ovaj drugi blok, nemoj me nerviraš. Tako. Pokupit ćemo iron iz svake peći. Što da ne. Sad, pogledajte ovo, 56 irona. I gold. Sad, znači, ljudi, ne znate koliko sam srećan. Imamo sad puno ruda. Imamo još irona. Ajde, dobro reću, da ga stavim da se ispeče. Vidimo šta je ovo, nikad nisam jeo. Verovatno sam ubio neko prasce. Nije prasce, kako se zove. Pa verovatno je prasce. Ne znam. Za rabit zvao bi se zec, valjda. Te već ću da parkiram tu. Ovo mi dalje mrzi da uredim. Ali dobro, pokupit ćemo ono što nije odatle, jer da bi bilo lepše. Joj ljudi, ne znate, ajde ovako, pokupit ćemo iz svake peći po savajru. Evo, ovdje se već blok skupio i ovdje se blok skupio i ovdje se... Ajde iz svakog po to je jedan što počeo da se peče. Iz tebe i tebe. Tako, ajde sad, znači sve ovo ćemo pretvoriti u blokove. Ljudi, ne znate koliko je to irona. Pa to nije humano koliko je to irona. Sad, pogledajte ovo, lapis. Nemam više, znači lapis mi fali jedan. Dobro, iron ću ovo što je ostalo irona viška, to je nekako. Pogledajte vi
koliko ruda imamo, ljudi. Emeralda imamo, znači imamo malo više dijamanata, ali da nismo trošili dijamante ni za šta. Mi bi imali sad dijamanata ko zlata ukupno, ali ne, ko 3 zlata. 3 bloka zlata. Ili sam se ja preračunao. Ali nije bitno. Da ljudi, ajde još nešto da uradim u ovoj epizodi. Da napravim, tačnije. Imam drva kod sebe. I da li imam makar jedan stonek? Ajde, gdje si ston? Nemam stona. 3 stona mi je dovoljno. Za ovo što pravim. Da li se to beše pravi ovako? A sada čim vidjeli, znači čim ste vidjeli da idu ova 3 materijala, znate što pravi. A da li se to tako pravi? Da li ide uopšte ovaj ston? Aha, jeste, ova je formula, samo ide ovako. Jeste, ovako ide. Armor stand. Da vidimo. Njega sam mislio ovdje da stavim ili gore. Ali, za sada nek stoji ovdje. Ono, kao da čuva. Na njega. Znate da imam u onom gore čestu nešto malo oklopa. Taj oklop ću da poređam na njega. To i to. Stanite, znači sad imam, izvinite ljudi, zabosam, ali dobro. Stanite, znači, ovako, patike mi ne trebaju, pri kraju, ti pri kraju, ti pri kraju, ti si nov, ali tako. Znači u sljedećoj epizodi pravit ćemo novi armor, a on će ovako da stoji. I čak ako budem sad u ovoj verziji mogu se dobijaju i glave. Ne znam da li to moglo pre, ali ako dobijemo glavu stavit ćemo neku glavu. I ništa ljudi, to bi bilo to, ova epizoda već traje 30 neki minut. Mislim, po mom računanju, tako da ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Naravno, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, komentarišite, lepo se provedite za raspust, uživajte naravno uz moje klipove i uz klipove mnogo drugih naših stranih youtubera, zavisi kako ko voli da gleda. I tako ljudi, vidimo se.